Gledate Leto na štrandu, a nova gošća naše današnje emisije je akademska slikarka Milijana Radovanović. Dobar dan, dobrodošli kod nas. Dobar dan, bolje vas našla. Mnogo samostalnih izložbi je za vama. Kako da započnemo ovaj razgovor, ukoliko se slažete, najpre da krenemo sa radovima koji su posvećeni ulicama Novog Sada. Kada su nastajali ti radovi? To su još studentski radovi. Pošto kad sam pravila neki materijal za vašu emisiju, pokupila sam sve ono što bi bilo eto, dobro isfotografisano, što bi bilo ljudima interesantno, da se pogleda kao neki presek, i ovde sam studirala, pa eto i tih ulica na tim slikama. Baš kao što sam rekla, mnogo samostalnih izložbi je za vama, čak bilo 11. Da, 11 samostalnih izložbi, bilo je nagrada nekih, jedna od njih je i u Paleta mladih, na kojoj sam baš onako ostavila utisak na tadašnji žiri. Bilo je u Kuli, Vrbasu, Somboru, Novom Sadu, nekoliko puta u Ulovu, Mostu, Beogradu, Budvi, mnogo grupnih izložbi koje više ne mogu izračunati, mnogo likovnih kolonija, 20 godina slika, da kažemo profesionalno, mada radim i u školi, znači prosvetni sam radnik, već 10 godina. Eto, to je to. Kasnije ćemo pričati i o vašem prosvetnom angažmanu i o tome šta je ono što pokušavate da prenesete deci koje predajete, ali evo da kažemo za tih 20 godina koliko ste slikarka, koliko slikate, šta je ono što najčešće zaokuplja vašu pažnju i što prenosite na platno? Pa ja sam definitivno figurativac, znači ili je figura u pitanju ili je to neki urbani pejzaž, retko kada su to nekakvi stenoviti predeli, pošto sam iz Raške, još uvek se ne osjećam Vrbašankom, u Vrbasu živim, to su, kažem, meni zanimljivi neki predeli i ljudi, figure, pre svega ove ženske osobe, ženski čovek. 2002. godine Novosađani su imali priliku poslednji put da vide vašu izložbu. Nema vas dugo u Novom Sadu. Šta je razlog tome? Pa ja sam i mama i sve, radim i sve ono što druge mame rade. Prema tome, a izlagačka neka aktivnost, pa mislim da će se to sad malo pa konkurisat ću pa ću videti šta će biti. Nešto smo dogovarali za nekakav avgust, septembar, kod Mart u gradskoj prodajnoj galeriji, pošto i tamo postoje neki moji radovi, sa njom sarađujem ovde u Novom Sadu, eto da ne izgubim neki kontakt sa Novim Sadom. Volim da vidim šta se dešava, šta rade moje kolege, i planiram nešto. E sad, kada, u koliko sati, to o tom potom. Pomenuli ste volite figure, tehnike koje volite? To su akril i ulje na platnu. Pre svega ulje i na lesonitu, a kad nemam svega toga, onda su dobri papiri, znači crteži, crtežom se paralelno bavim, čak je to neka kontrola nekom mom radu. I kad naslikam nešto, onda gledam da isfotografišem, prvo vidim crtež, pa onda pogledam sliku i tako. Uostalom, sa nama slikarima je tako, mi dok sedimo, gledamo šta se dešava, dok se stvara to umetničko delo, ne razmišljamo o krajnjem ishodu, te kad eto, posmatrač vidi, onda je to neka druga priča sa pitanjima, potpitanjima. Možda vam danas i ovo gostovanje bude neka inspiracija, i ova gradska plaža, svi ovi ljudi, ovaj život oko nas, možda vam bude inspiracija za neku novu sliku. Pa, inspirativno jeste. Ja volim ljude, volim plaže. Malo ipak mirnije nego što je ova, ali dobro je. Mislim, ovaj narod, ljudi treba da imaju ovakvu jednu plažu blizu svoje zgrade, blizu svog stana. Ja inače živim u kući, okolo su tuje, ograđena sam, onako mali kineski zid, pa mi je dolazak ovde bio malo i bučan i stresan, mogu da zamislim kako je vama. Toplo je danas u našem gradu, zato ima dosta kupača ovde na plaži, ali dobro, lepo se oni provode, rashlađuju se ovde na gradskoj plaži. Pomenuli ste, već nekoliko godina predajete u jednoj osnovnoj školi u Sivcu. Da, predajem u osnovnoj školi 20. oktobar u Sivcu. Evo, pozdravljam moje učenike ako me gledaju. Ja volim da kažem da ja predajem ljubav. Mene niko od njih ne mrzi, nemam nikakvih problema, znači deca su divna, imam dobru komunikaciju,
u cijeloj toj priči najgori su putevi Srbije, pošto svako jutro treba otići do svog posla nekih 30 km i nazad. Tako da... Što se tiče samog tog rada sa decom, čemu želite da ih naučite? Prepoznajete li među njima neke buduće velike umetnike? Pa, moram da kažem da je ove godine jedna gospođica upisala akademiju, grafiku, i da među njima ima talentovane dece. Smatram da se svako rodi sa talentom, samo ga treba razvijati i poštovati. I oni to prepoznaju kod mene. Načini na koji se oni ispoljavaju, da li je dete nekakav analitički tip ili, ne znam, lirski tip, poštujem svaku senzibilnost i onda gledamo da u tom pravcu idemo. I oni to vide i negde putuju na svom putu. Imaju dobre ocene, mislim, što se tiče ocene, nije cilj ocena, nego nešto naučiti, prihvatiti, koliko je teško, koliko je teško danas u Srbiji baviti se slikarstvom i dokazati se kao slikar? Pa kažu da sam uspela, a ja kažem da je teško u smislu organizacije, organizovati sebi život sa svim tim aktivnostima, znači porodica, posao, pa onda posle podnevni časovi koje provedem u slikanju, pa te neke sumnje koje gledam. Pa teško je, ali mislim da se energija koju neko uloži u neki rad, taj trud na kraju i vidi. Šta je ono što možete da savjetujete nekim mlađim generacijama koje planiraju da krenu vašim stopama? Nikad ne odustaj. Eto, to je mislim, najbitnije. I to je onako lepa poruka za kraj našeg razgovora. Milijana, najlepše vam hvala što ste danas bili kod nas. Hvala vam što ste me pozvali.